razgovora malo bila je ta priča o pristosti, bliskosti. Stefanje, je li bio gong? Jeste. Gong? Ljudi, ja sam ogluvela tačisto. Ajde, pričat ćemo. Ja u mnogo mi drago, zato ti tako nasmena i vesela. Časka ćemo, da ćemo se od toga zagala. E, ajmo sad da vidimo ko napušta elitu. Što ja volim ljubav i da su ljudi srećni i nasmejani. Bože! Da malo da vide ostali. Ognjene, Ana, Elitu. Čujemo te. Naredni slušamo da. Ili naredna. Hvala. Hvala, Dušice. Hvala, Dušice. Idemo dalje. Ovde se zahuktava. Ovde je luđe nego u studiju. Ovde je luđe nego bilo gde. Trenutno. Da. Valjda. Velike Čak su šanse. Čak i kada ne vidite, ovde je ludo. Ničim izazvano plane svađa. Kome mašaš, Ana? Litija do zore nije gorela. Dobro, ali bila je reakcija na Matoru i na Anitinu mamu, njihovu svađu tamo na kopnu. Ali je otišlo u neke druge svađe. Da. Ali predsjednik shvatili da je kraj realitija. Gotovo. Finalno veče, nema više. Malo tretiranje od novembra. Još evo, 3 sata, 20 minuta i... I boje te šlaupe skidaj majmune. Ne bi tuđe žena. Ajde, čudovište, monstru. Hajde da vidimo. Sestru kojoj se ja dopadam i koja kaže da se ja Bojani dopadam, tako da... Pozdravi za tvog brata koji je krao pare iz ormana. Ne vrijedite za mog brata. Pozdravi za tvog brata koji je krao pare iz ormana i tvoja mama što je uzimala pare da kupi detku u zatvoru patike. To svi znaju. To se napolje znaju. Reče, da bude silikone, dignu kredit, nego da se on eto daje 3000 evra. Ajde, bre, degenerici. Žena digla kredit. Hoćemo da vidimo ko je ugrožen. Mi ne dižemo kredit, nego učesnike. Ja ću ovaj put podići Janjuša. Eh, Janjuša, stalo Janjuša. Da ne budu da svaki put... Eh, pa eto, peti put, valjda, ne znam. Možda je vrijeme sad da odem. Jel misliš da je vreme? Pa, ne znam. Hvala svima koji su glasili, ako nije, koji će glasati, to je to. Jel bi volio da ostaneš još? Pa što, kad sam do sad ostao, ko ne bi volio da ostam? Iskreno. Mogu da vidim jednu damu s ove strane? Hajde. Aj, Stanislav, nisi ste... Znači, ne, Stanislava, Maja, Ivana, Aneli, Kuma. Neka ustane. Mijona. Ja. Ovo je najboljih 10 imao. Mogu ja? Ajde. Neka ustane. Kuma. Simpatično mi je kako reaguje. Pa da, već su rekli sve. Ajde, podignemo još jednog učesnika da ih bude četvoro. Biramo jednog koji napušta kao 10. Desetoplasirani, što je fantastičan rezultat. Ali, u opticaju za ispadanje bit će i... Aneli. Jedno od vas četvoro odlazi. Izvoli, Ana. Kako da ne budeš nervozan? Pazi, sad ovo da je neko isto mega finale, ja bi... Potpuno bi bilo okej. Da. Ma, pod 5. Napeto. Malo je lakše ovima koji sede, ali svakako i oni su u čudu. Pa da. Kao što kažeš, Ogi, kogod da napusti 10. mesto je ipak... Daj šapu, ajde. Sjajno. Ali 10. mesto sigurno neće biti. Janjuš, možeš da sedeš. Hvala svima koji glasaju, eto, hvala. Bravo, Janjuš. Hvala, hvala, srce, hvala. Mijona, Aneli, Kuma. Jedna odlazi, dve ostaju. Neka sedne. Neka sedne. Aneli. Sana. MM. MM. Mijona i Milena. Haos.
Je li sad na peti je? Sad baš nije napušten. Pa da, ja mislim da nije. Sad je ona. Je li to znači da je sigurno ko je napušten? Da. Ko? Ja. Dobro. Ja ne mislim. Ja mislim. Ja mislim. Milena, molim te. Ja imam intuiciju odličnu. To se dokazalo ovde, tako da... Pusti ti to, mnogi svima. Šta ti još kaže intuicija? Hoće tvoji roditelji prihvatiti na kraju ša? Ne. Hoćeš li ostati sa njim? Hoću. Da verujemo u tvoju intuiciju? Da. Ogi, jel ti veruješ Mioninu intuiciji? Verujem svakome. Sve što kaže, ja moram da prihvatim. To je potpuno normalno. Pa ti znaš da li je ovaj put pogrešila intuicija? Pa ne mogu još da izletim sa svojom informacijom, ali evo, hoćeš ti li ja? Kakva tenzija? Pa hajde ti. Ja. Ja? Što ja? Ajde, ajde, ti nekako... Evo, Ana, sledeću. Ajde, ja ću sledeću. Može. Ajde. Devojke, čestitam svemu, zaista, ali presek i glasovi publike kažu da ovog trenutka elitu napušta... Mi... Milena! Mijana, sedi. Molim, to stvarno. Pa sad ti vrati film šta si rekla malo pre za intuiciju. Da ćeš ostati i da roditelji neće prihvatiti. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo, isprotit će. A torbicu da li da nosim ili da ostim? Pa ponesi. Pa ovo je naša pobjeda. Milena, zauzela si 10. Sjajno 10. Sve čestitke. Vidimo se. Bravo, narode. Vidimo se. Ajde. Držim fige. Ovo je naša pobjeda. Kako si u šoku, blago, va? Čau, majko sveta. Ognjene. Najluđa sezona. Ovo. Ali ovo su prave reči. Držim figi, ajde u prva tri. Sad mi se nije ni pitno ko je ko.